U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi održano je opštinsko takmičenje Pažljivkova smotra koje je Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije organizovala uz pomoć Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. Takmičili su se najmlađi predškolci iz čitave opštine kao i đaci prvih i drugih razreda. Najbitnije od svega je da su mališani naučili najvažnije stvari o saobraćaju, a pre svega kako da čuvaju sebe. Kako je tebi, Miloše, ovdje sa tvojom ekipom bilo na Pažljivkovoj smotri? Super. Šta ste sve radili? Pa radili smo zadatke. Zadaci su bili toliko laki da nisu mogli da budu lakši osim za predškolce i pa onako sreće i pamet treba u ovom kvizu. Ne smemo da pretrčimo na crveno svetlo, ne smemo da ne gledamo levo desno i ne smemo da bacamo smeće na prirodu. Treba poštovati pravila u Pažljivku i da ne treba prelaziti na crveno svetlo. Koliko ti je pomoglo to što učestvuješ u ovakvom takmičenju? Super. Kako se provodiš ti i tvoja ekipa? Pa super. Šta vam je najzabavnije? Pa zadaci. Kakvi su bili zadaci? Laki. Šta je ono najbitnije što si ti naučio? Pa da poštujemo pravila, da budemo bezbedni, pa da nas neki automobil ne udari. Svaki prvoplasirani tim među predškolcima, prvacima i drugacima dobio je na poklon bicikle, dok su svi učenici dobili zahvalnice, medalje kao i prilagođene dečije igre o saobraćaju. Najmlađi jesu ugrožena kategorija učesnika u saobraćaju, pogotovo što su ovo deca već predškolci prvi, drugi razred, oni idu sami već u školu, sami prelaze preko, nadam se, pešačkog prelaza, sami voze bicikle, sami voze rolere, znači jako im je bitno da znaju pravila u saobraćaju, da se odgovorno ponašaju, a to će naučiti kroz ovo takmičenje. Nataša Mićić, predsednica Skupštine opštine Stara Pazova, ističe da je ovo jako bitan događaj jer deca od najranijeg uzrasta takmičeći se uče o bezbednosti u saobraćaju. Opština Stara Pazova i Agencija za bezbednost saobraćaja već dugi niz godina zajedno sarađuje i sprovodi ovakve i slične projekte, tako da je ovo veoma značajno da opština i agencija i dalje sarađuju i podržavaju ovakve projekte na korist lokalne zajednice, dece pre svega i roditelja koji decu tu prate i koji su nama inače velika podrška. Među predškolcima najbolja je bila ekipa Zeke i Zvojke. Među prvacima najuspešnija je bila osnovna škola Simeona Ranicki iz Stare Pazove, dok je od svih drugih razreda pobedila škola Slobodan Savković iz Starih Banovaca. Te tri ekipe će svoje znanje pokazati na predstojećem regionalnom takmičenju.